Glumca Nebojšu Milovanovića publika sve češće ima priliku da vidi u zapaženim ulogama u filmskim i televizijskim ostvarenjima, ali i u pozorištu i živim nastupima sa svojim kabareom pod nazivom Stand Down sa Nebojšom Milovanovićem. U Čikoti na Zlatiboru je pre dve godine imao svoje veče, a na isto mesto, ali u nešto drugačijoj varijanti, družio se sa publikom i na sinoćnjoj predstavi. Jako mi je lepo da uvek dođem ovde, nije prvi put i uvek mi je drago, zato što ima ljudi koji prosto žele da čuje neku pametnu reč koju nisam ja napisao, koju su napisali veliki pesnici, ali ja sam nekako obličio i nešto što ja možda imam da kažem, nešto što je moj stav kao glumca koji možda govori o današnjem vremenu i odnosu poezije prema, odnosno vremenu prema poeziji. Šta ti znači staro sunce, stare staze, stari kraj? To je ono za čim može da se pati, to je ono čemu možeš srce dati. Ali ako se jednom vratiš, moraš znati. Tu ćeš stati i ostati. I uvek je tako sa poezijom, zaista, to je moje iskustvo, evo godinama već, kako je, igram, izvodim ovaj Stand Down, gde god se pojem, zaista je tako u većoj ili manjoj meri, ali uvek postoji taj trenutak kada poezija uhvati sve pod svoje. Tako da, mene je uhvatila kao glumca i ja to prenosim ljudima i to je prosto provereno i to je tačno i tu nema nikakve dileme i greške. Jer ima na moru opasnih morskih pasa, ima na moru mornara, ima na moru alasa. Mogao je neko kolena njena da mi ukrade za spomen u svome gradu. Mogli su mangupi, mogli su gusari da mi ukradu. Za stand-up nastupe publika je sve zainteresovanija, pa Milovanovića na jesen očekuju brojna gostovanja u zemlji i inostranstvu.